Igrat ćemo igru ogledalo. Dobro, šta je to? Vrlo je jednostavno. Anđelka, ti si Andrija, Andrija, ti si Anđelka. Odgovarate onako kako mislite da bi ovo drugo odgovaralo. A, koliko mi poena treba da pobedim? Da počnemo. Anđelka, Anđelka. Anđelka. Da li si srećna? Da li sam srećna? Da. Da. U stvari ne. Zavisi. Ne znam, šta je to sreća? Šta je to sreća? Sreća, emocionalna sreća? Da li smo srećni ako smo i materijalno obezbeđeni? Ko smo mi? Da li smo mi srećni ljudi ili smo samo neka iluzija u vremenu? Ne znam. Ne znam. Ja ne znam. Ja ne znam. Izvinite. Znam te, šta ti je? Šta rešta? Imitiram te, šta? Mene imitiraš. Čekaj, ti mene vidiš kao neku ovde histeričnu, pomahnitalu, ludu ženu. Šta ti je? Daj, bre, Anđelka, to što si takva nema veze, ovo je samo igra. Ne, sviđa mi se, nije mi zabavno i nije opšta smiješ. Anđelka, na tebe red. Ovo je veoma zanimljivo. Andrija. Andrija, da. Šta misliš o svojoj tašti? Pa ja mislim da je ona jedna stara... Ona je jedna žena koju ja duboko cenim i poštujem i to će tako biti zauvek i ona je meni strašno draga i ja nju mnogo volim. Mo to lažeš, bre, nikad tako ne bi rekao, bre. Pa tako treba da kažeš, valjda jednom možeš prema mojoj majci tako da se ponašaš, a ne svaki put kao neki, ne znam, krmak. Ja sam pobedio.